Ovo je naša priča o malim i velikim maturantima u generaciji 2022-2023 u opštini Stara Pazova. Poznato je da imamo 9 osnovnih i 3 srednje škole. Osnovnoškolsko obrazovanje je ove godine završilo 634 mala maturanta, dok je srednje obrazovanje okončalo njih 356. Ekipe radio televizije Stara Pazova su se tokom juna i jula upoznale sa svim đacima i sportistima generacije i definitivno su ovi mladi ljudi zaslužili da svako dobije svoju priču. Preko 40 diploma sa takmičenja na svim nivoima. To je u toku osmogodišnjeg školovanja osvojila Mija Krivošija, đak generacije u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Najdraži su joj uspesi iz književnosti i geografije. Ja sam išla na republičke takmičenja još od prvog razreda i tu je bilo samo literatura. A posle sam otišla na književnost i na geografiju. Tu sam ostvarila drugo mesto i treće mesto, a na istoriji ostvarila sam plasman, ali eto, nisam imala sreće. Znači, volela si sve predmete? Da. Ali bih recimo izdvojila društvene nauke, jer to mi više prija. Mija je nosilac Vukove i posebnih Dositejevih diploma, a za takmičenja se pripremala savjesno sa nastavnicima. Veliku zahvalnost duguje i svojoj mami, ali nije provodila mnogo vremena učeći. Želela sam da i ja imam nekog slobodnog vremena za sebe, jer to mi je nekako podsticalo me da nastavim da radim. Kada sebi pružim neko zadovoljstvo, onda mogu da nastavim da radim sa učenjem. Za sportistkinju generacije u Novopazovačkoj školi proglašena je Anđelija Elez, koja se od malih nogu bavi plivanjem. Trenira u Beogradu, za klub se takmičila po celoj Srbiji i u inostranstvu, ali plivala je i za svoju školu i stizala do republičkih takmičenja. Za školu sam se takmičila skoro svake godine od četvrtog razreda i osvajala sam prva mesta na predrepubličkom takmičenju, a na republičkom sam uvek bila oko četvrta, peta, pošto sam se takmičim sa osmim godištem. Ranije sam krenula u školu, ja sam deveto. Anđelija je također nosilac Vukove diplome. Voli jezike i dodaje da je jako korisno baviti se sportom kako bi se fizička energija usmerila na pravi način. Meni je plivanje nekako taj odušak da mogu da nešto lepo što se odmori malo i od škole, a i mnogo volim. Naravno, treba voleti sport kojim se baviš. Devojke ističu da im je obrazovanje jako bitno i trudit će se da daju maksimum i u srednjoj školi. Mija je upisala ekonomsku, a Anđelija gimnaziju, obe u Staroj Pazovi. Vanja Radosavljević je jednoglasnom odlukom izabran za đaka generacije u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Želja mu je bila da tokom daljeg školovanja promeni sredinu, upozna čari grada, te mu je zato prva na listi želja bila Zemunska gimnazija. Nije mu bilo teško da se svih 8 godina posveti isključivo knjizi. Neprestano učenje i ogroman trud je bio potreban za te nagrade i to. Da li možeš da mi nabrojiš neka tvoja najdraža takmičenja na kojima si bio? Pa istorija, matematika, srpski, biologija i tako. Koji ti je predmet najbolje išao? Pa istorija. Jel planiraš možda time da se baviš u budućnosti, da možda predaješ istoriju? Možda, vidjet ćemo. Natalija Polić je sportistkinja generacije, trenira od malena, a u svom opusu interesovanja gaji ljubav prema mnogim sportovima. Najviše doprineo šah, ali pored toga imam dosta takmičenja, kao na primjer odbojka, stoni tenis, atletika, imam i dosta diploma iz atletike. I to je sve kad se skupi doprinulo toga da budem sportistkinja. A šta ti najviše voliš? Pa ja najviše volim, nekako za šah sam od uvek vezana, to mi nekako od uvek zanimalo. Bili smo ove godine na okružnom takmičenju iz atletike smo bili i to mi je onako, dosta upoznaš ljudi na takmičenjima i to bi izdvojila isto, pošto je okružno ipak takmičenje. Direktor Bojan Ivošević kaže da ako je sudeći po broju Vukovaca, kojih je ove godine samo 2, ova generacija je nešto slabija. To se obično kretalo 6, 7 do 10% maksimalno prethodnih godina, tako da ove godine je to nešto niže procenat, ali to ne menja po meni način našeg rada, već njihovu blagu nezainteresovanost, ali ako uzmem obzir šta se sve dešava i šta se sve dešavalo ove godine u našoj zemlji, u našim osnovnim školama. Verovatno je to uticalo i na decu, zaposlene, roditelje,
tako da moramo da vidimo šta je to što bi njih moglo ponovo da zainteresuje za učešće na raznoraznim takmičenjima iz pojedinih predmeta. Osnovnu školu Nikola Tesla u Novim Banovcima ove godine je završilo 100 maturanata, od kojih je 31 odlikaš. Sara Novčić iz 8.2 odeljenja osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ponela je titulu đak generacije. Tokom osmogodišnjeg školovanja bila je odličan učenik i učesnik brojnih takmičenja. Takmičenja recitatora iz matematike, fizike, nemačkog i engleskog jezika, ali kaže da više voli prirodne nauke. Po meni moj najveći uspeh jeste drugo mesto na okružnom takmičenju iz matematike. Planira da upiše gimnaziju Isidore Sekulić u Novom Sadu, prirodno-matematički smer, a o uspehu u prethodnih 8 godina kaže. Nikada ne treba preterivati učenju, treba stvarno izbalansirati život sa prijateljima i druženje i učenje, i nekako više sam žela da izbalansiram to, i nikad se nisam nešto preterano mučila oko škole, uvek mi je nešto išlo sve od ruke. Za sportistkinju generacije proglašena je Ekaterina Saksa, a sportista generacije je Justin Jovanović. Bavim se karateom, treniram u karate klubu Front Stara Pazova. Išla sam na dosta takmičenja za školu i osvajala sam nagrade. Najveći uspeh mi je bilo republičko takmičenje. Kad sam bila 6. razred, osvojila sam prvo mesto. Treniram fudbal u fudbalskom klubu Jedinstvo ovde u Staroj Pazovi, ali nisam imao diplome iz fudbala za školu, nego iz atletike. Uglavnom bila disciplina na 800 metara i najveći uspeh, tako da kažemo, mi je bilo međuokružno 3. mjesto. Na početku događaja sve je pozdravila direktorka Zorica Jovičić, koja se zahvalila roditeljima na saradnji, na dobrom poslu svojim kolegama i čestitala generaciji 2008. u kojoj je bilo 99 učenika, a 17 nosilaca Vukove diplome. Ovo jeste onako jedna specifična generacija po tome što su bili tako tihi, a ipak veoma radni, veoma uspešni, nametljivi. Onako je zaista jedna divna generacija. Proglašenje najuspešnijih i dodela svedočanstava, posebnih diploma i zahvalnica organizovana je u svečanoj sali Bele zgrade uz prigodan program pesama, muzike i recitacija koji su pripremili učenici sa svojim nastavnicima. Ilija Mrđić je po postignutim brojnim rezultatima iz svih predmeta, ali i po ubedljivo najvećem broju bodova, zasluženo odabran za đaka generacije u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima. Oduvek mu je bila želja da upiše elektrotehničku školu u Beogradu, IT smer, i to mu se i ostvarilo. Trebalo je dosta truda, morao sam da prekinem da treniram realni aikido da bi uspeo da se sa takmičenjima sve pohvatam, da bi mogao da naučim, i trebalo je dosta truda, onako sve ukupno. Realni aikido sam trenirao 8 godina i sad sam zbog škole, kao što sam rekao, prestao. Osvojio sam dečiji crni pojas i bio sam na kampu 2 puta. Bilo je zanimljivo, ali eto, opet zbog škole, škola mi je bila bitnija. Dobro su mu išli svi predmeti, ali prednost daje prirodnim naukama. Hemija mi je uvek bila. Čim sam video kako je laka, i svidela mi se odmah. Volim i srpski, i matematiku, volim i fiziku, ali u 7. razredu mi se nešto nije baš svidjela. Direktorka Danijela Živković nije krila zadovoljstvo zbog dobro urađenih završnih ispita koji su iznad republičkog proseka. Sportista generacije je Filip Savinović, dok je za najbolju sportistkinju odabrana Elena Manojlović. Za Iliju kaže da je svestran i divno vaspitan dečak. Kada imate takvo jedno dobro dete, onda je na svim poljima jako dobar. Učestvovao je na mnogim takmičenjima iz mnogih predmeta: fizika, hemija, biologija, istorija, matematika. I najviše se istakao i najviše dospeo, tako da kažem, najviši rezultat postigao iz srpskog jezika. Tu je došao čak do republičkog takmičenja i tu za zapažene rezultate možemo da se pohvalimo, zabeležio. Ove godine je bilo 75 maturanata, od kojih je 32 odličnih i 6 nosilaca Vukove diplome.
Nađa Banjac je đak generacije u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Nađa je kroz svoje školovanje, pored podrazumevanih odličnih uspeha, učestvovala na preko 45 takmičenja iz raznih predmeta i osvajala značajne rezultate. Nosilac je Vukove diplome kao i više diploma Dositej Obradović. Pored svega toga, ona trenira i odbojku. Svakako je bilo baš dosta potrebno truda, pogotovo zato što je jako teško uskladiti pored škole i sport, kao i izlaske i privatan život, ali naravno došlo je sa mnogo odricanja i mnogo žrtve, ali na kraju je isplatilo se. Šta ćeš da upišeš? Upisat ću 9. gimnaziju u Novom Beogradu. Zašto si se baš odlučila za Beograd, a ne ovde za škole u Staroj Pazovi? Pa zato što više sam za neki izazov. Mislim da bi mi ovde bilo, jeste lepše društvo, jeste znam više dece, ali mislim da bi mi ipak trebao neki izazov malo dalje. Maša Popović je svojim uspesima na okružnim nivoima u plivanju došla do sportistkinje generacije, dok je sportista generacije Ilija Cvetković. Trenira fudbal već 10 godina u fudbalskom klubu Jedinstvo, a takođe je bio i odličan đak. To je doprinelo uglavnom što sam više godina osvajao diplome sa školskih kroseva i neka takmičenja u atletici i drugim fizičkim. Ti si takođe odličan đak. Da. Kako si uspeo da uskladiš sport, to jest treninge i školu? Pa uspeo sam da uskladim i treninge i školu, da radim i jedno i drugo u toku dana i da imam vremena za ostale obaveze u toku dana. Od 60 đaka koliko je završilo osnovnu školu Simeona Ranicki ove godine, njih sedmoro su nosioci Vukove diplome. U holu osnovne škole Milan Hadžić u Vojki održana je svečanost na kojoj su predstavljeni najbolji učenici koji su završili osmogodišnje školovanje. U ovoj generaciji bilo je samo dva Vukovca. Jedna od njih je Biljana Kapuran, učenica 8.2 odeljenja, koja planira da svoje školovanje nastavi u Staropazovačkoj gimnaziji. Zadovoljno, s obzirom da mi se sav trud isplatio i da sam dobila nagradu kao za sav ovaj uspeh. Još nisam sigurna čime tačno želim da se bavim u životu, pa će mi gimnazija kupiti malo vremena da razmislim. David Skopljak proglašen je za sportistu generacije. Šahom se bavi od malih nogu i išao je na mnoga takmičenja, a svoje dalje školovanje planira da nastavi u srednjoj elektrotehničkoj školi u Inđiji. Išao sam tri put na republičko takmičenje i eto. Pa dve godine sam bio četvrti i treće sam bio, sviđa mi se informacijona tehnologija, pošto taj smjer ima u Inđiji. Dunja Lepherc, učenica 8.1 odeljenja, odlukom nastavničkog veća izabrana je za đaka generacije. Ona se od prvih dana školovanja isticala po svojim znanjima i veštinama, a najveći uspjeh ostvarila je na takmičenjima iz informatike. Nisam znala da ću biti đak generacije, trudila sam se i radila, a uspeh je došao sam. Odlučila sam da upišem gimnaziju zato što nisam sigurna kojim putem želim dalje da idem. U ovoj osnovnoj školi svoje obrazovanje završilo je 52 učenika, a po čemu su oni posebna generacija? Ova generacija je posebna po tome što su veoma smeli, hrabri, ponekad malo i drski, i što su uspešni, dobri, vredni i što hoće na kraju da poslušaju. Imamo utisak da kako koja generacija da je interesovanje što se tiče učenja opalo, mada nije u svim generacijama, ali u ovoj generaciji je bilo to dominantno, da se prosto su se plašili da iznesu svoje znanje i da ga predstave. Na samom kraju svečanosti direktorka i razredne starešine poželjeli su svim učenicima mnogo uspeha u daljem radu i životu i izrazili su veliko zadovoljstvo što su baš oni bili učenici njihove škole. Nikad mi nije bilo teško da učim, sve sam lako i brzo shvatao, priča Filip Vojnović iz 8.2 odeljenja đak generacije osnovne škole 23. oktobar u Golubincima. Uz njegov trud i podršku nastavnika i roditelja, uspeh nije mogao da izostane. Krenuli smo prvo, od prvog do četvrtog, sve sam imao petice od početka i onda kao peti, ajde polako, to je bilo nešto novo, ali tu sam uspio da se izborim i onda kad sam ostavio prvi utisak na nastavnike, onda su svi videli u meni
jako velik kapacitet i svi su se trudili da budem đak generacije i Vukovac. Uz redovnu nastavu vredno se pripremao i za takmičenja iz mnogih predmeta, kako društvenih, tako i prirodnih, ali i književnosti, također likovne umetnosti. Bio sam na mnogim takmičenjima od 5. do 7. Čak sam i u 4. razredu bio na takmičenju iz srpskog, ono, čitali ciklikeraši. A sad u 8. razredu to je bilo takmičenje iz geografije, iz engleskog, biologija, tako je, i jedne, i ponekad, ono, 6. i 7. sam išao na misliš iz matematike. Upisao je elektrotehničku školu u Inđiji jer želi da bude elektroinženjer kao njegov otac, ali ni poljoprivreda mu nije daleka. Kao mali igrao je folklor, sad trenira košarku, a uvek je pronalazio vremena za društvo i zabavu. Za drugare uvijek bilo vremena. To, oni su mi u suštini bila najveća podrška što se tiče u školi. Voli da gleda stare domaće filmove i da čita jugoslovensku književnost, na primjer dela Dušana Kovačevića i Branislava Nušića, a želja mu je da se u narednom periodu posveti štivu o životu i delu Nikole Tesle. Mina Janjić je đak generacije u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu. Iza nje su brojna takmičenja, pretežno iz prirodnih nauka koje posebno voli. Kaže da se od 1. razreda trudila, težila ka ovome i na kraju uspela. Planira da upiše specijalizovano odeljenje za IT u 9. gimnaziji Mihajlo Petrović Alas. Od 1. razreda svake godine na takmičenjima, uglavnom iz matematike, pa onda u kasnijim razredima iz fizike, hemije, srpskog jezika i tako dalje. Bolje ti idu prirodne nauke. Tako je, mnogo više volim prirodne nauke, ali i srpske volim jako. Pa iskreno, možda najviše i najdraži na državnom takmičenju regionalnih centara za talente, pošto sam članica regionalnih centara za talente Beograd 1, za 3. mesto, za test i za izradu i odbranu naučno-istraživačkog rada u oblasti matematike. Mina je i umetnička duša, te zna da peva i svira i da crta. Obožavam da sviram gitaru, volim da pevam i pišem ponekad pesme za gitaru i sviram ih. A također sam učestvovala na Mini Festu 3 puta i 2 puta sam osvojila nagradu, jednom drugu i jednom treću nagradu. Krenem da sviram neke akorde, svidi mi se melodija i samo mi dođe nekako tekst iz glave. Kad je to počelo? Pa evo, skorije vreme. Napisala sam pesmu pre jedno možda 4 meseca, ali to niko ne zna. Ja to ne pričam ljudima, samo za sebe. Direktor Boris Beljin kaže da bi mu trebalo dosta vremena da nabroji sve minine plasmane, od opštinskih do republičkih. Ponosan je što je baš takvu učenicu iznedrila ova škola. Jedno multitalentovano dete. Od muzike do fizike, hemije, srpskog jezika, književne olimpijade i tako dalje. A iznad svega želim da istaknem da je izuzetno harizmatična, da je izuzetno vaspitana i sjajan drugar. Škola sa 293 učenika, imamo izuzetno uspehe na takmičenjima svih nivoa. To je onako za nas vrlo, da kažem, neobično, ali eto, jedna mala škola sa tako malim brojem učenika ima toliko uspeha na takmičenjima. Osnovnu školu Vera Miščević u Belegišu ove godine je završilo 30 učenika. Ove godine još jedna grupa đaka osnovne škole Heroj Janko Čmelik obeležila je završetak osnovnoškolskog obrazovanja. U svečanim odelima i elegantnim haljinama mladi momci i devojke priredili su program za svoje učitelje i roditelje u pozorišnoj stali u Staroj Pazovi. Na programu koji su učenici priredili bile su recitacije, narodne i moderne pesme, čitani su sastavi na temu uspeha i ciljeva u životu, a proglašen je i đak generacije. Zadovoljno i da sam uspeo u nešto u životu i očekivao sam to. Učenicima su u realizaciji programa pomagali profesor srpskog jezika Sava Đurđević i Andreja Dvornicki, profesor muzičke kulture, koja je organizovala đački orkestar. Đaci su se na kraju zahvalili svim nastavnicima, nekoliko reči o maturantima rekli su učiteljica Lidija Gedeljovska i razredni starešina Ivan Ječmen. Bila sam i srećna i pomalo i tužna, jer uvek su pomešano osjećanje u ovakvim trenucima, ali zapravo ponosna sam na ove svoje učenike, jer vidi se razlika od 1. razreda do sada, a zapravo, iako su oni porasli, sada izgledaju tako zreli, a zapravo su to one ista deca koju sam ja dočekala u 1. razredu. Najbitnije je da znaju šta znaju, ali isto tako da znaju i šta ne znaju. Ono što ne znaju da znaju gde da traže.
A jedan put kada dobiju sve one svoje, znači, znanje kao tako, da znaju da ga upotrebljavaju kako u školstvu, tako i u generalnom životu. Direktor škole Janko Havran najuspješnijim učenicima podelio je diplome Dositeja Obradovića i zahvalnice, gdje je naglasio da se maksimalni trud isplatio i da su svi ovi učenici izvedeni na pravi put. Još jedna generacija je za nama koja je uspješno izvedena i hvala mojim kolegama, nastavnicima od 1. do 8. razreda koji su radili sa njima, učili ih zajedno sa roditeljima. Hvala roditeljima sa kojima smo jako dobro sarađivali i znači svi zajedno, oni su nam ta zajednička karika, znači između roditelja čija su deca i škole, to je nastavnika pošto su naši učenici. Znači mi smo zajedno se trudili da im prenesemo maksimalno šta treba. Posle programa u pozorišnoj sali osmaci su se slikali u parku. Za ove mlade ljude obaveze nisu prestale. Predstoji im polaganje male mature koja će se održati 21., 22. i 23. juna, kao i upis u željenu srednju školu. Gimnazija Branko Radičević, Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić i Tehnička škola, kao što smo rekli, iznedrile su 356 maturanata, a mi vam sada predstavljamo ko se istakao kao najbolji. Za kraj ostavljamo matursko veče i veličanstvene odevne kombinacije u kojima su zablistali učenici Tehničke i Ekonomske škole. Maturantima gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi svečano su dodeljene diplome za završetak srednjoškolskog obrazovanja. Ono predstavlja važnu prekretnicu u životu i pripremnu fazu za nove, ozbiljnije izazove koji stoje pred ovim mladim ljudima. Jelena van der Zajden i Milica Keser su učenice generacije, s tim što je Milica i sportistkinja generacije. Obe planiraju da upišu medicinski fakultet i budu najuspešnije u svojim oblastima. Nisam stremila ovome, ali svakako da nije bilo lako. Najteže je bilo u početku, iskreno treba se privići velikom broju treninga i uskladiti to sa školom, ali kad se to prebrodi onda je sve išlo lakše. Najlepša uspomena koju nosiš iz srednje škole? Pa mislim da je to upravo prošle godine svetsko prvenstvo, školsko svetsko prvenstvo u odbojci, jer sam predstavljala školu ujedno, a i radila sam ono što najviše volim, a to je odbojka. Mnoge vikende sam provela na takmičenjima i mora da se bude 5-0, što znači odličan uspeh u školi. Šta je tebi bila motivacija da ove 4 godine stalno budeš tako dobro? Pa zato što sam znala da kako bi upala na fakultet, moram da imam odličan prosek, tako ću najlakše upasti na fakultet, a jednostavno to je moja želja i uvek sam težila ka tome. Ova generacija iznedrila je 106 maturanata, od kojih je 35 odličnih đaka i 5 nosilaca Vukove diplome. Direktor Miroslav Marković poželeo je prisutnima dobrodošlicu i sada već bivšim đacima puno sreće u budućnosti. To je ono najvažnije što ste im poručili. Pa da ostanu ljudi i da ostanu onakvi kakvi jesu, odnosno onome čemu smo ih težili da ih naučimo. Kao što sam rekao, da budu dobri, pošteni i pravi ljudi. Ove godine imamo 2 đake generacije, što je specifično. Komisija je 3-4 puta bodovala i ustanovili smo da je stvarno zasluženo i da obe učenice dobiju. Ovu ceremoniju će đaci pamtiti ceo život kao izuzetno emotivan trenutak kada su uz svoje najbliže, prijatelje i profesore otvorili vrata novom životnom poglavlju. Danijela Pavlović iz Golubinaca ponela je titulu đaka generacije u Ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Svojom posvećenošću, trudom i brojnim takmičenjima tokom 4 godine srednjoškolskog obrazovanja ostvarila je cilj koji je sebi zadala. Na svečanoj dodeli diploma maturantima istakla je da bi želela da upiše Ekonomski fakultet u Novom Sadu. Trebao je dosta truda i dosta vremena da se uloži, to su bili mnogo učenja, truda za takmičenje, za učestvovanje mnoga što smo išli na takmičenje i naravno za učešće na informatici na takmičenju. Dosta je truda uloženo, učenja mnogo vremena, odlaganje da ne idem napolje društva, ali isplatilo se je na kraju. Je li bilo nekad i naporno i teško?
pa bilo je naporno i teško, ali nisam odustala, jednostavno bio mi cilj da budem odličan đak, da mogu kasnije da upišem fakultet bez problema. Najlepše uspomene su mi takmičenja, takmičenje iz poslovne informatike, takmičenje koje smo išli na MBS fakultet, na FIMEK, sve su to takmičenja i da smo se družili svi zajedno, upoznali nove ljude, navijali i uživali. Uvodnu reč napravio je direktor Vladimir Marinkov, poželevši svima sreću u daljem školovanju. Čestitao je Ognjenu Babiću, sportisti generacije, kao i nosiocima Vukove diplome, Katarini Gubečki i Andreju Simendiću. Imali su izuzetno velikih uspeha na takmičenjima. Tu su nam osvojene jedno od prvih tri mesta na republičkom takmičenju iz principa ekonomije, iz poslovne informatike, na knjižane olimpijadi su osvojili jedno od prva tri mesta, zatim imamo veoma uspešno učešće na takmičenju iz retorike i besedništva, tako da možemo samo biti izuzetno ponosni na ovu generaciju učenika koji su zaista jako dugo nismo osvojili ovoliki broj nekih velikih mesta na takmičenjima. Ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić u Staroj Pazovi ove godine je završilo 110 maturanata. Sve 4 godine svog srednjoškolskog obrazovanja bila je odličan učenik, a ove je na republičkom takmičenju iz grafičarstva osvojila prvo mesto. Sara Čmelik, maturantkinja tehničke škole u Staroj Pazovi, smer tehničar za grafičku pripremu, ponela je titulu đak generacije. Ja sam jako iznenađena i ponosna i zadovoljna na sebe. Nisam baš očekivala da ću biti đak generacije, tako da baš sam srećna i zadovoljna. Bila sam svake godine odličan, sam prošla proseg i ovo mi je bilo u stvari prvo takmičenje što sam bila, a možda i zadnje, ali vidjet ćemo. Sara kaže da je uvek volela da crta. Zadovoljna je onim što joj je ova škola pružila, ali i sama je uložila mnogo truda koji se isplatio. Poručuje da ne treba odustajati od ciljeva i planira da upiše višu školu za grafičkog dizajnera u Beogradu. Puno sam učila. Trebalo mi je puno vremena, ali ipak se trud isplatio, tako da zadovoljna sam. Od 140 maturanata, osmoro je završilo sa odličnim uspehom, a među njima i Velimir Ristović iz 4.1. odeljenja, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje. On je osvojio 4. mesto u Republici, a prvo u Vojvodini, iz modeliranja elemenata i zadovoljan odlazi iz škole. Mogu da modeliram sve što mogu da vidim. Naravno sad ne mogu neko drvo, to je već drugi programski alati, ali to je sami drugi program. Ovako, sve mašinski što se tiče tehnički i osim arhitekture. Direktorka Zorica Kešelj kaže da je ova generacija bila vrlo kreativna. Zaista su bili puni ideja, uradili smo zajedno sa njima ekološku učionicu, pokrenuli smo projekat adaptacije tavanskog prostora, a osim toga u karijernom vođenju pomagali su nam u promociji škole, radili smo na poboljšanju uslova kvaliteta života mladih u opštini Stara Pazova, tako da smo zajednički svakodnevno rešavali nove izazove i nadam se da smo ih uspešno i rešili. Podela diploma za maturante tehničke škole organizovana je u svečanoj sali Bele zgrade i time je završeno još jedno poglavlje u njihovom životu. Pred njima su novi izazovi. Oko 250 maturanata tehničke i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić krasilo je centar Stare Pazove. Tokom 4 godine školovanja velika matura je nešto što su svi jedva dočekali, a ovaj dan je jedan od onih koji se pamte ceo život. Momci i devojke su blistali u svečanim odevnim kombinacijama, a sreću i uzbuđenje nisu krili. Lepo se osjećam, malo mi je trema, ali dobro je. Prelepa si. Koliko su trajale pripreme? Pa od 1 sat. Super je sve prošlo, haljinu sam spremala da prila, šila sam je, ovo ostalo sam našla kroz mjesec dana. A kako se osjećaš trenutno? E pa super, baš mi je drago što se i ovo završilo. Super se osjećam, završio sam školu, sad ću proslaviti, to sam završio i tako. Šta planiraš da upišeš? Pa inženjerski menadžment. Upoznala sam dosta ljudi sa kojim planiram da se nastavim družiti dalje i stvarno to je to. Šta planiraš da upišeš? Pa IT. Da ne bude stvarno pričamo o takmičenjima,
Pa mislim da će biti trenutak kad smo se vratili svi zajedno u školu u treću godinu, kad više nije bilo korone, kad nije više bilo pola nastave, kad smo konačno svi bili zajedno i napokon se družili i tek onda se malo te ne upoznali, pošto nismo ni bili zajedno toliko vremena. Malo nervozno, srećno što sam završio školu, diplomirao, hvala Bogu. Ne mogu svi to da kažu i to je to malo više. Koliko su dugo trajale pripreme? Pa, mislite za odeću? Pa neki nedjelju dana, nedjelju dve tačno zapravo. Jesi zadovoljan izgledom? Jesam. Da li možeš da mi kažeš jedan trenutak iz srednje škole koji ćeš uvek pamtiti? Ekskurzija. Zašto? Zato što smo mi jednostavno tako vrste odeljenja da se zabavljamo gde god da odemo. Vruće mi je malo samo i to je to, inače sve super. Najlepši trenutak? Pa druženje, drugari iz razreda i to mi je najviše obeleženo. Šta planiraš da upišeš? Saobraćajni fakultet. Divno se osjećam, ovo je poslednje veče sa mojim drugarima, s profesorima, s razredom i mislim da će biti jako lepo večeras. I profesori su bili na visini zadatka, ponosni što su ispratili u život još jednu generaciju đaka. Jako su mi slušali. Sve što kažem, oni su to radili baš onako kako sam ja želela. Imali smo i teški trenutaka, korone i sve to smo prošli. Hvala Bogu, svi zdravo i njihovi roditelji i dede i bake. To mi je ovako jako važno bilo. Razredni starešina na 4.4. Ja sam iskreno ponosan na to odeljenje. Mi smo generalno, znači, imamo učenicu koja je đak generacije, Sara Čmelik. Jako smo ponosni, znači, na nju. Zapravo, ponosan sam na svu decu. Odeveni u odela i haljine, spremno su otišli da se opuste i proslave uspešan završetak najlepšeg perioda, srednje škole.